vam se ekonomski rast suštinski usporiti. U ovoj situaciji koju smo koristili, kompjuteri koje koristimo, znamo za trojance čuvene koji su vrlo ozbiljni virusi, tako je. Fish ili Fish Spy funkcioniše gotovo. Toliko, a za više informacija pogledajte naše dnevnike u 13, 15 i 50 i 18 i 30. Studio. Dobro, hvala vam na informaciji. Nadležni u jednoj osnovnoj školi u Kanzasu zaposlili su jednog neobičnog. Milost i nemilost pustinji. Velike kuće sada su većim delom pod peskom, a jedna rudarska kompanija otvorila je muzej 1980. godine kako bi začuvala barem deo istorije Kolmanskopa. Ovaj grad je osnovan početkom 20. Ko se tu prvo kontaktira pored nastavnika? Najpre, znači, oštećena lica moraju da imaju neka saznanja kojih je, znači, zlostavljeno. I bod osvojili su domaći Novi Pazar i Bsk. Gosti iz Borče poveli su u 30. minutu preko Ademovića, bivšeg igrača Novog. Poklon platnenu vrećicu. Vaš omiljeni deterđent u 4 različita platnena dezena. Poklon vrećica čeka na vas. Za čisto poverenje. Duel. Papadrumac, inače glavna glumica u Rebeki. Dobro jutro. Ovaj je dan za danom u 19.30, a 27. pevamo u Knez Mihajlovoj u 13 i 14, dva koncerta. Izvodimo deonice, najlepše deonice iz opera koji su aktuelne u Madranijanom i musical. Tako da pozivam sve da dođete. Bit će baš lepo, samo da ne pada kiš. Da. A jako pada kiš. Je li Ivan dobro? Ivan je super. Kuvano jaje, potrebno je da ga pre toga ubacite u platneni materijal i da ga sa obe strane privežete trakom. Jaje zatim treba nekoliko puta okretati i staviti da se kuva. Posle na Dobro, a šta je negde tvoj biznis plan za narednu, za ovu godinu, za 2013. A sad je ovaj, moram poznati Sašu, moram otvoriti.